Dobro vam večer, poštovani gledalci, i dobrodošli u još jednu emisiju Izoštreno. 13. decembra u Domu vojske u Nišu, u organizaciji Subnora grada Niša, održana je promocija knjige Jovan Milanović, najveći srpski obaveštajac, autora Ljubana Karana i Ilije Kajteza. U prepunoj sali Doma vojske, pred studentima Fakulteta bezbednosti, učenicima Niških gimnazija, predstavnicima boračkih organizacija, predstavljena je ova izuzetna biografija, a moglo bi se reći i jedan istorijski udžbenik, barem onaj deo koji se odnosi na istinita dešavanja u periodu od 94. do 98. Ko je Jovan Milanović, zašto je najveći srpski obaveštajac, šta je ono što smo mogli da čujemo, možda prepoznamo, možda negde pretpostavimo iz nekih ekranizovanih situacija, a šta je prava istina i zbog čega se o toj istini nije govorilo, bar ne u široj javnosti ovako dugo, pričamo večeras sa vašim i našim gostima. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da pozdravim glavnog junaka ove knjige, general potpukovnik u penziji Jovan Milanović, dobroveče i dobrodošli. I general pukovnik u penziji Branko Krga, dobroveče, dobrodošli. Evo da krenemo, prvo da krenemo od promocije, dakle i od, ja rekoh, ova knjiga jeste biografija, ali nije samo biografija najvećeg srpskog obaveštajca, već biografija jednog vremena, jedne situacije i zaista istorijski udžbenik. Jel biste vi se složili sa tim? Vrlo rano da bi se usudio da vršim procenu. Vi ste dosta, kako da kažem, tvrdi u svojim ocenama. Ja bih malo to u blažoj formi rekao iz razloga. Prvo, to nije moja biografija. Ona ima u sebi biografski deo, znači priče o meni kao, eto tako, kao oficiru, generalu i iz mog detinjstva i tako dalje. A drugo, da li je istorijski moguće, ali ne i do kraja. Zato što tu nema još uvek mnogo toga i neće biti verovatno za duži period iz razloga što se radi o specifičnoj materiji, specifičnoj službi, specifičnim događajima i tako dalje. Tako da ima mnogo, da ima zakonski zaštićene informacije koje ne mogu da se nađu u knjizi, ni jednoj za sada. Taj zakonski rok je ne znam koliki, ali je dug. Duži, što je po meni velika šteta, jer ja zagovaram ideju, i to sam rekao u jednom svom intervju, da se trebaju otvoriti arhive i ove generacije koje su sada, bilo da su ovi koji su sada, kako to kažu Amerikanci, tinejdžeri, bežimo takvog izraza, jer mi imamo svoj izraz da su to naša deca, naši mladi ljudi, kao i drugi godina, da saznaju šta nam se dogodilo. Zašto? Pre svega, da ne bi nam se ponovile slične stvari. Znači, ta iskustva su autentična, koja su tu prikazana, ali mnogo toga knjiga ne sadrži i neće verovatno biti, iz tog razloga što sam već rekao. Što se tiče pitanja ko je Jovan Milanović i da li sam ja u stvari najveći srpski obaveštajac, ne iz lažne skromnosti, nego ne bi sebi dozvolio da sam o sebi tako govorim. To su autori knjige odlučili da nazovu knjigu tako zato što su želeli da izvrše jednu komparaciju između ljudi koji su poznati u našoj novijoj istoriji u domenu obaveštajne delatnosti. Znači, i oni su tu paralelu ili tu komparaciju napravili tako što knjiga sadrži negde oko 20 imena
Znači, to je zbog vaših gledalaca govorim, koji nemaju prilike možda da pročitaju knjigu. 20 imena koji su negde ostavili svoje tragove u našoj istoriji, naročito u ključnim momentima kada su nam trebale informacije. Ja sam poslednji među njima, sada koji je poznat. Tako da nisam siguran da i sada nema ljudi koji su, znači, s obzirom da živimo u takvom vremenu vrlo turbulentnom i da nam na kraju krajeva pretnje postoji sa svih strana, imajući u vidu na ceo spektar međunarodnih odnosa i posebno interesa za prostor Balkana, u kome je Srbija centralna tema još uvek, nažalost. Tako da pretpostavljam i želeo bi da znam, ne da znam, nego želeo bi tako da postoje ljudi koji su otprilike na nivou, makar ako ne i više, od onoga što sam ja uradio. Prema tome ja verujem u našu službu, verujem u naše ljude. Uvek Srbija će imati takve ljude, samo ne daj Bože da budemo u takvim okolnostima. Za one koji možda ne znaju, ako ima takvih, a verujem da negde ima, siže i ovog našeg razgovora, siže ove knjige, su događaji od 1995. do 1998. a pre svega događaj koji je negde, pa ajde da kažem, uzdrmao NATO alijansu, jer dolazi od jedne male zemlje i dolazi od samo jednog čoveka, kako se kasnije ispostavilo, to ste vi. Dakle, postojao je dobro razrađen plan da NATO alijansa bombarduje našu zemlju još, čini mi se, ako sam ja dobro upamtila, 12. oktobra 1998. godine. Ili mnogo ranije, ali 12. je bio... Ali tada je bilo zacementirano da će biti. Vi ste obaveštajnim radom svojim i uspjeli da dođete do planova. U toku emisije ćemo pričati sve detalje, ali sad je ovo jedan, kažem, stiže do planova napada, da ih prosledite Beogradu, tačnije, pretpostavljam, prvo svom nadređenom, pa zatim kako već to ide u hijerarhiji vojnoj i državnoj. Uspela je vojska preko noći da premesti svoje naoružanje i PVO i da jednostavno kada su par dana pre planiranog napada NATO avioni krenuli u izviđanje, da ne zateknu ništa što su planirali da unište. Tako ste vi zapravo svojim operativnim radom u tom trenutku zaista spasili ljudstvo i naoružanje. NATO alijansu niko nije mogao da izbegne ni da spreči. Mi smo već marta meseca sledeće godine bombardovani, ali u tom trenutku ono što je spašeno i ono što je zaista, kažem, zabezeknulo NATO alijansu su upravo bili njihovi pokvareni planovi za nešto što smo smatrali sigurnom akcijom. Generale, jel može to tako da se kaže? Može da se kaže, tih planova je bilo i ranije. General je više puta o tome govorio da ih ima na desetine planova upotrebe oružane sile na našem prostoru. Mi smo, sećam se, još sredinom 1980. godina u našem biltenu objavili jedan, obradili jednu njihovu vežbu, zove se Tri ptice, koja podrazumeva upotrebu oružanih snaga NATO-a na prostoru Kosova i Metohije. A onda smo nedavno saznali od kanadskog jednog profesora Mišela Čosudovskog da su u Americi još 83. godine doneli odluku o tome da se bivša ona velika Jugoslavija praktično razbija na više delova, na razne načine i upotrebom oružane sile. A sa zaoštravanjem situacije oko Kosova i Metohije, 97. 98. i tako dalje, ti su se planovi uvećavali. Znači, oni su pravili razne scenarije kako da dejstvuju sa raznih prostora, raznim vrstama naoružanja, što je na neki način normalno. Sve vojske prave razne scenarije, planove, uvežbavaju to i tako dalje.
Tako da je ta 98. kada je već došlo do eskalacije te krize, bilo na neki način i normalno očekivati da tih planova ima sve više. Sama činjenica što je situacija na Kosovu i Metohiji zaoštrena te 97. i 98. godine pokazuje da je u stvari ta čitava kriza planirana, da je ona deo jednog scenarija po kome se kretalo od Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i po nekoj logici bi možda bilo i normalno očekivati da su Albanci krenuli u te neke provokacije već 1991. godine kada je zemlja bila praktično rasulo na bivšoj Jugoslaviji, kada su se republike ocepljivale, da i oni tada odlučenje krenu. Međutim, njima je rečeno da sačekaju i došlo je na red te 1997. 1998. 1999. godine kada je ta kriza zaoštrena i dalje znamo što se sve događalo. Njima je zapravo naloženo, ako ja dobro razumem, da sačekaju svoj red, da se prvo raščiste stvari u drugim delovima nekadašnje Jugoslavije. Ali i kajanje, to je američki predsjednik aktuelni jednom prilikom rekao da je velika greška što 92. nisu završili sa Kosovom istovremeno kad i sa Jugoslavijom i tako bi sebi skratili ceo taj proces svojih budućih planova koje su. Samo jedna mala digresija bila. Jasno. Vi ste te 1995. godine poslati u Brisel upravo sa tim planom i zadatkom da negde raširite, stvorite obaveštajnu mrežu, dođete do nekih podataka o planovima NATO alijanse prema tada smo bili Savezna Republika Jugoslavija, čini mi se, više malo s ovim vremenom, kako onda se menjala i država i imena. Odlazite ne sa malim, naprotiv, sa ogromnim vojnim obaveštajnim iskustvom, ali odlazite sa novim identitetom, odlazite zapravo u Brisel kao ministar savjetnik diplomatske misije Savezne Republike Jugoslavije pri Evropskoj uniji. Je li tako? U to vreme, ako sam ja dobro, a ako ja dobro pamtim, dobro zapamtila, u to vreme naša ambasada je tamo imala samo sekretara, i jednostavno koji nije imao apsolutno nikakve konekcije, niti ga je neko nešto uvažavao, bio je sekretar u ambasadi jedne države. To je i po protokolu, inače, niži kadrovi se bave administrativnim poslovima i nekim drugim koji ne zahtevaju visok nivo komunikacije sa vlastima aktualne zemlje. Znači, ništa čudno. Ono što sam ja u knjizi videla, to je da je u to vreme postojala dilema, odnosno na tri strane se računalo da li vas poslati, odnosno da li poslati čoveka u Brisel, Kinu ili Moskvu. Interesantno je da je za sve tri lokacije postojalo samo jedno ime vaše. I da je negde procena bila da... To postoji u jednom zapisniku objavljenom sa Vrhovnog saveta odbrane. Znači nije nikakva insinuacija, nikakva kalkulacija, znači rasprava. Ja sam taj... To je bilo i na YouTube-u se moglo naći. Sve su sednice Vrhovnog savjeta odbrane praktično objavljene i sve su date čak Hagu. Jasno. Vi ste u to vreme bili, šta? Neki su podaci načelnik sektora pre toga za geostrategijske analize i procenu u generalštabu, je li tako to ste bili? Ali neposredno odlazak... Pre odlaska sam bio godinu dana šef kabineta načelnika generalštaba. Šta je, ajde krenemo od toga, šta je to što je vas izdvojilo iz čitave službe kao čoveka koji će moći, u koga se verovalo će moći? Neka kaže on. Recite, general, šta je to? Po čemu je general Milanović bio tako posebno? Tražilo se lice koje ima iskustvo, sposobnost, koje dobro poznaje posao koje bi tamo trebalo da radi i možda se prilagodi na te okolnosti koje su bile dosta složene. Vi ste u to vreme bili, oprostite, načelnik obaveštajne uprave? Da, te 95. godine kada je general Milanović otišao. Dakle, to je za nas laike, to je ista služba, dakle, vi ste na čelu te službe.
Pa to je... Da, dobro. Vojno-obaveštajna služba. Vojno-obaveštajna, jasno. Ja sam bio tada načelnik te druge uprave, odnosno obaveštajne uprave generalštaba, koja je u čijoj nadležnosti upućivanje izaslanika u strane zemlje. Izaslanika, ali i drugih kategorija diplomata. A jedna od tih kategorija jeste i ugrađeni oficir, takozvani ugrađeni oficir, odnosno ugrađenu diplomatsku misiju, privredna neka predstavništva ili u neke druge strukture, čiji identitet je, njegov lični identitet nije bio maskiran, on se tamo predstavio kao Jovan Milanović, ali ne sa funkcijom koju je stvarno imao, znači pukovnik, tada je bio pukovnik po činu, nego kao civilni diplomat. U ostalom, dosta je pripadnika vojske koji su iz vojske, znači, otišli u civilnu diplomatiju i poslije bivali i ambasadori, i otpravnici poslova, i konzuli i tako dalje. Znači, to nije ništa, da kažem tako, neobičajeno. A jedino je Brisel tada bio od izuzetne važnosti, pošto se tamo nalazi sedište NATO-a, nalazi se sedište Evropske unije, ogroman broj diplomata, tamo su se donosile ključne odluke od značaja za međunarodni položaj i bezbednost naše zemlje i bilo je jako važno da imamo tamo pouzdanog čovjeka koji može da prikuplja one informacije koje su značaja za našu odbranu, bezbednost i međunarodni položaj. Pošto je zemlja bila pod određenim vrstama sankcija tada, oni nisu prihvatili da to bude vojni izaslanik. Čist vojni izaslanik, znači u uniformi, i onda smo pribjegli ovom, da kažem tako, postupku. Nije to bio nekakav poseban trik, neki kažu trik. To je postupak, jednostavno. Ali sasvim legitiman u obaveštenim operacijama. Tako je, da se on uputi na tu dužnost. I srećna je okolnost što je odluka pala upravo na njega da on bude taj koji će tu dužnost dovršiti. Dolazite te 95. je li tako u Brisel. Da. Kao što rekao smo u ambasadi, sekretar naš. Moram da vas ispravim. Postoji misija, vi ste vi sami to rekli, misija SRJ, Savezne republike Jugoslavije, pri Evropskoj uniji. I postoji ambasada koja zastupa državne interese države u Belgiji, u ovom konkretnom slučaju, ili u svakoj drugoj zemlji. Ja sam bio u misiji pri Evropskoj uniji. Kad sam ovo rekao jednom, verovatno vi ste to uzeli sada kao neke nešto što je bitno. U ambasadi jeste postojao prvi sekretar, znači ovaj pri Belgiji, a u misiji je upravo trebao da dođe ambasador, znači čiji bi ja bio formalno zamenik ili ministar savjetnik za političke odnose. Tako da ja sam otišao sa najvišom mogućom diplomatskom funkcijom koja u tom slučaju je prihvatljiva. I naravno misija, odnosno Evropska unija, nema mehanizam zabrane bilo kome koga će da pošalje i na koju funkciju. Tako da sam ja, ovo što je general Branko Krga rekao, otišao, kako da kažem, legalno, osim što sam skinuo uniformu pa sam se kamuflirao kao civilni diplomata iz Ministarstva inostranih poslova. Sad, trebalo je postaviti obaveštajnu mrežu, trebalo je pronaći izvore, trebalo je pronaći saradnike. Ajde da ja ne prepričavam, da ispada ja sam začitala u knjizi pa sve znam. Onda je bolje da nam vi ispričate kako je sve krenulo, kako se došlo do Olimpika i kojim putem ste vi zapravo krenuli da gradite tu obaveštenu mrežu? Obaveštene mreže se podrazumevaju, to je skup ljudi, saradnika različitog profila koji su u određenim okolnostima potrebne radi rada profesionalnog onoga koji je upućen za obavešteni rad u inostranstvu. Znači,
To svaka zemlja ima, tu ništa nije novo, ali imati ili više ili manje tih ljudi i tako dalje, zavisi od toga u kojoj se zemlji nalazite, sa kakvim zadatkom ste došli i tako dalje. Recimo ja kad sam bio vojni zaslanik u Alžiru, nije meni bila neophodna tu neka posebna obaveštena mreža, jer ja sam bio u prijateljskoj zemlji. Da. Znači ja sam mogao da vozim u kontrasmeru, a da me policija provodi za ostaviti ceo saobraćaj, ali ja sam došao iz Jugoslavije. Prema tome, nisam imao obaveštajne neke zadatke posebne, već vojno-ekonomsku saradnju. To je mala digresija, ali ono što sam radio obaveštano, to je u odnosu na južno krilo NATO-a i šestu američku flotu. Znači, to su svi drugi koji su bili u tom zaleđu dela Mediterana i imali zadatak da prate. Vraćam se na ovo. Znači, ja sam došao na Golu ledinu. Znači, nikad nismo imali tamo ni vojnog izaslanika pri ambasadi u Belgiji, a još manje je da smo imali nekada nekoga koji je integrisan u neku strukturu u okviru ove Evropske unije. U ovom slučaju je to sve bila nepovoljna okolnost za zemlju, ali u krajnjoj instanci se došlo do toga da je to neophodno. I onda, naravno, ovo što je general govorio, znači, otvorili su tu poziciju, da kažem, diplomatsku. Ja sam onda otišao tamo. Naravno, nisam zatekao nikakvu arhivu. Po pravilu se i arhiva pravi, pa predaje sledeći, kao i svaki druga služba, mislim, bilo gde i u preduzećima, je li tako? Znači, nikakvu arhivu, nikoga nisam imao ko je mogao da me uvede u neki posao, nikoga nisam imao ko je mogao da mi kaže, a idemo na kafu sad sa ovim, pa ću sad predstaviti njega i tako dalje. Ovo su kontakti, ovo su prijatelji. Da, da. Prema tome, znači, kad sam rekao na Golu ledinu, podrazumeva da počinješ od nule, a dolaziš da pratiš jednu instituciju koja preti, znači, razaranju tvoje zemlje, jer jedan deo zemlje je razoren, kad govorimo o SFRJ, a sada predstoje procene, odnosno na osnovu procena, da će se u određenom trenutku preneti aktivnosti NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju u daljem njenom komadanju i razbijanju. Znači, ja sam dobio zadatak da svojim radom obezbedim uslove da Jugoslavija, informacijama naravno, da zemlja ne doživi strategijsko iznenađenje. Šta to znači? To znači da vas ne napadnu večeras ili u zoru ujutru i da, kao što je Hitler napao 6. aprila Jugoslaviju u to vreme i uništio sve, što kažu, i Beograd i sve živo. E, tako. Znači, mi smo ta istorijska iskustva imali i u ovom slučaju, znači, ja sam, eto, sa tim zadatkom otišao. Pravljanje obaveštene mreže, niko meni nije rekao pravi obaveštenu mrežu. Ja sam dobio zadatak, a model kako ću da radim i način i tako dalje, to je, s obzirom da nisam nasledio ništa od svega toga, je ono što sam ja mogao u tom trenutku da na bazi iskustva, znanja i mog, jednostavno moje percepcije o tom radu, da uradim. I naravno, krenuo sam, da kažem, vrlo brzo u neki, da kažem, neke kontakte, neki operativni rad i tako dalje. I za jedno relativno kratko vreme ja sam već imao nekoliko ljudi koji su, kad govorim relativno kratko, to mislim na par meseci, imao sam nekoliko značajnih ljudi iz struktura NATO-a i drugih struktura sa kojima sam već mogao da komuniciram i sa kojima sam, naravno, sa ilegalnim, da kažem, identitetom, da se bavim pitanjima za koje sam inače upućen. I sad, autori knjige navode, kada govore o tome kako ste vi zapravo gradili tu mrežu, navode da se obično obaveštajci služe nekim drugim sredstvima, da se obično ispita teren, ispitaju ljudi, da se vidi ko je sklon porocima, da se prosto, ajde, žargonski rečeno, gazi po tim porocima, ne bi li u nekom datom trenutku ta osoba od koje želite informaciju mogla s vaše strane da bude ucenjena da vam da informaciju.
opet kažem, autori navode da ste vi išli jednom drugom logikom. Da možda za tu logiku ispitivanja kakav porok ima nije bilo vremena da ste išli, da je vaša procena bila da među i NATO službenicima, oficirima, postoje časni ljudi koji nisu u saglasju sa zvaničnom politikom NATO-a i da treba zapravo igrati na kartu čovečnosti i ljudskosti njihove. Znate šta, mislim da je jedino moguće bilo tako raditi. Znači, imajući u vidu da sam na pripremama za odlazak u Alžir imao dosta dosija da proučim. Godinu dana je trajala ta priprema. Drugo, mnogo toga sam čuo od ljudi koji sa iskustvom u obaveštajnoj upravi. I mnogo toga sam naravno vrlo brzo saznao i u kontaktima kad sam došao u Alžir. Ovde je sasvim specifična situacija jer ovde se radi o jednom konglomeratu, o jednoj masi ljudi koja iz razno raznih razloga je došla tu i koja nema obavezu neku posebnu s obzirom da njegova država nije u pitanju da štiti integritet države i da ti navlači kontraobaveštajne službe i tako dalje. Ja sam to shvatio da jednostavno da NATO gotovo na relativno benigni način ljudi iz njega kontaktiraju i prihvataju kontakte. Pozovete ga ili ga sretnete. Ja sam masu kontakata ostvario tako što sam se uključio u sve moguće razno razne. Tamo imate na desetine razno raznih instituta koji se bave geostrategijskim analizama, procenama ovakvim, onakvim i tako dalje. Svi oni negde to otprilike serviraju negde. Ali on ima obavezu da to čuva, on to prodaje prosto i tako dalje. U samom NATO-u takođe postoje ljudi sa kojima je relativno lako bilo uspostaviti kontakt. Neki su bili čak radoznali prosto pa su prihvatali da razgovaraju, da vide sad u stvari šta taj srpski diplomata hoće, a još pazi, bavi se vojnim pitanjima, interesuje ga u NATO, a instaliran je u Evropskoj uniji. Tako dalje, raznorazne su, da kažem, bile cake ili nesmotreni potezi pojedinaca koji su kasnije ušli u moju priču. Znači, tako da sam ja njih polako postepeno vezivao, stvarao neke, ajde da kažem, uslovno prijateljske kontakte ili kako god hoćete druge. Ja sam ih, oni su se taložili na moju listu značajnih ljudi, informatora, tako da sam ja eto stvorio, da kažem, tu obaveštenu mrežu. Ona se, znam da su me pitali svi drugi zašto se zove Olimpik, ja sam to i sada objasnio. To je moja individualna projekcija. Znači, jednostavno sam saznao, odnosno u kontaktima sa jednim diplomatom iz jedne meni srodne funkcije, iz jedne prijateljske zemlje koji stalno nešto, kad razgovaramo, on u nekim olimpijskim krugovima vezuje ovoga, vezuje onoga. Bio poprilično otvoren. Ja sam to shvatio da je to jako dobra šema, dobra caka da ja mogu da zaštitim izvore. I onda sam tako povezivao NATO, Partnerstvo za mir, zatim instituti, zatim ambasade u kojima postoje vojni zaslanici i tako dalje. Jedan spektar, znači, homogenizacije tih ljudi, ko je ko i ko s kim i kako mogu da do njega dođem. I tako sam jednostavno, znači, a drugo, zaštita mi je bila u tome da ako me provali, da niko ne može da odgonetne ko su, šta su i tako dalje. I mislim da mi je to uspelo u tome. Generale Krga, da mi pogledamo malo šta se za to vreme dešavalo na ovim našim prostorima. Dok je general bio u Briselu, pričamo o 95. do 98. I da se prisetimo šta je u to vreme se ovde dešavalo. Odgovorit ću na to pitanje, ali samo da dodam vezano za ovo prethodno pitanje. Znači, general je, to smo shvatili, otišao tamo na, što bi se reklo, na golu ledinu. Ništa nije ga dočekalo čega bi mogao da jednostavno nastavi da radi. I s obzirom na neku atmosferu koja vlada u mnogim diplomatskim našim predstavništvima, mi to znamo pošto smo obojica bili po dva puta u diplomatskim službama,
On je mogao mirno da sedi tamo, da pijucka viski, da povremeno nešto napiše i da tako prođu te 4 godine bez ikakvih velikih turbulencija i opasnosti po njega i njegov komoditet i sve to što diplomate mnoge favorizuju. Međutim, on je vrhunski bio stručnjak, znači vojnik, poznavalac problematike i on je jako dobro znao šta je to potrebno najvišem državnom i vojnom rukovodstvu da bi donosili pravilne odluke. I to ga je motivisalo, pored patriotizma, pored njegove ljudske čestitosti i svega toga što ga krasi, da čini ove velike napore koje je činio. To je bilo jako teško tamo. Znači, ja sam bio diplomata od 1991. do 1994. u Moskvi, a prethodno sam bio u Pragu negdje sredinom 70. godina, kada smo mi bili zvezde, mi predstavnici Jugoslavije tadašnje. Svako je hteo da razgovara sa nama. Svako se interesuo za naše samoupravljanje, za društvenu svojinu, za ono što smo mi favorizovali u to vreme. Da bi te 90. 91. ako sam bio uslovno rečeno u prijateljskoj zemlji, u Rusiji, mada je ona tada bila u određenim turbulencijama, niko se za tako nešto nije interesovao. Mnogi su nas čak izbjegavali, mnogima je čak bilo zabranjivano da imaju kontakte sa nama. To je i njega sačekalo tamo u Briselu, tako da je ta njegov pokušaj da stvori veći broj kontakata, da može da preko njih ostvari ono što je, zašto je tamo upućeno, to je da pribavi informacije od suštinskog, ne od bilo kakvog značaja za našu zemlju, nego od suštinskog značaja. Znači, to nisu informacije koje je dobro što su došle, mogle su i da ne dođu, pa ne bi bilo nikakvih posljedica. Jasno. Da nisu došle te informacije koje je on poslao, bilo bi velikih posljedica. Po bezbedno zemlje, po živote mnogih vojnika, oficira, opšte građana i tako dalje. Tako da je, da valja razumeti kontekst u kome je on tamo i uslove u kojima je on tamo delovao i pokušao da izvrši taj zadatak koji mu je postavljen. A što se tiče prilika tih, od te 95. godine, znamo da je ona, ta 95. bila vrlo turbulentna, da je u toj godini bio i Bljesak, i Oluja, i Srebrenica se dogodila. Dejton. I Dejton, i hapšenje, oslobađanje pripadnika NATO u Republici Srpskoj, uključujući one francuske pilote i tako dalje, u čemu sam ja učestvovao, ne u hapšenju, nego u oslobađanju njihovom. Znači, sve u svemu bila je vrlo teška godina i zato je, i to je i motivisalo državno i vojno rukovodstvo da on bude upućen tamo u taj centar gde se ključne odluke donose za to što se događa na našem prostoru. Ako da smo mi u obaveštenoj službi i tada imali preko 25-26 izlanika širom sveta, i uvijek smo očekivali, na kraju dana se te informacije pristižu, i uvijek smo očekivali šta će iz Brisela da stigne, da bismo zaključili neki taj dan i neku tu informaciju dnevnu koju smo od drugog dana ujutro dostavljali najvišem državnom i vojnom rukovodstvu. Od zaista suštinskog značaja je bilo to što je on nama pomagao u službi, da prave informacije sačinjavamo za to naše rukovodstvo, da oni mogu da reaguju, donose odluke, da imaju bolju orijentaciju pri brojnim kontaktima koje su imali na najvišem nivou sa raznim stranim predstavnicima itd. Informacija koja ste pre nego što se došlo do ovih presudnih vezanih za NATO bombardovanja, informacija koja ste vi tada sakupili tamo, meni je onako posebno bilo interesantno
To što ste na licu mesta čuli, saznali, spoznali, šta se dešavalo na Markalama i tokom prvog i tokom drugog masakra i kako su zapravo Markala je jedna dobro uvežbana operacija gde se vežbalo u Americi sa postavljanjem tezgi kako su i bile na pijaci Markale u Bosni. Pa evo da krenemo od toga. Vi ste tada i upozoravali da će se vrlo verovatno desiti nešto slično, da će po istom modelu, što se kasnije i desilo, slučaj Račak je bio neposredni, ajde kažem, izgovor za bombardovanje 99. godine, ali tada ste upozoravali da će po tom modelu se desiti nešto slično i na Kosovu i Metohiji. Ali evo da se prvo dotaknemo Markala. Samo da vam kažem, ja sam odluku o agresiji otkrio ili dobio izvorno od ljudi koji su pripremali donošenje odluke na nivou šefova država članica NATO u Lisabonu 95. godine, otprilike negde 24. 25. maja. Odatle pa nadalje, znači sukcesivno počinje prenošenje nadležnosti od šefova država na ministre inostranih poslova, pa onda na ministre odbrane, pa načelnike generalštabova, znači sa zadatkom da se pripremaju planovi za agresiju. Prema tome, celo leto, celo proleće, celo leto, cele jeseni, sve do negde, otprilike tamo do kraja avgusta ili pred kraja avgusta, znači se radilo na tim planovima. Ja sam svaki od tih nivoa pokrio znači autentičnim informacijama. Znači, tako da je, kako je narastala opasnost, tako je generalštab dobio informacije, znači, o čemu, mislim, informacije koje i odluke koje se donose. Mi smo već u avgustu mesecu, znači, imali tačno plan, znači, koji samo nije bio potpisan, plan o agresiji. Govorimo o avgustu 98. godine. Kad sam došao do informacije, opet je to čovjek koji je iz NATO-a, informacije o događaju na Merkalama, ona je u knjizi, u stvari to je moj rukopis za informaciju koja je poslata za Beograd, ja sam ga sačuvao i ona je ušla u knjigu i u njoj je tačno naznačena, odnosno opisana procedura događaja na Merkalama. Ja rekao sam da sam živio u Sarajevu i da dobro poznajem pijacu Merkala i znam sve tezge, gde su koje stajale i tako dalje. A sam taj projekat izvođenja je napravljen u Americi. Znači, tu i piše da je to reka u blizini Vašingtona i tako dalje, da su učestvovali američke tajne službe, muslimanski oficiri iz Sarajeva i tako dalje, i tako dalje. Prema tome, znači, tačno je insceniran događaj koji treba toliko uverljiv da bude da su to uradile srpske snage koje bi bile povod, znači, povod za bombardovanje Republike Srpske. Dokument koji sam ja dobio, on je gotovo blizak sadržaju iz knjige koji je Robert Owen napisao, znači gde samo je zadržao sumnju da li su to baš muslimanske snage uradile. Inače, Robert Owen je bio jedan od onih koji su stalno ovde dolazili, znači kao što dolaze ovi sada iz Evropske unije, da u mirovne neke da kažem misije i tako dalje. Dakle, ono što sam ja, šta je krucijalno, to je da sam upozoren, a ja sam preneo to, da će model, zato što su oni to radili svuda tako, da će model za izazivanje uslova za agresiju na Jugoslaviju biti otprilike Merkale. I naravno napisao sam nešto što je meni bilo dozvoljeno, a to je, što inače retko u službi se dozvoljava, a to je da mogu da dajem svoje komentare. I ja sam onda vrlo često te komentare, vrlo široko, znači informaciju sam jednostavno ocenjivao i stvarao uslove kada stigne u Beograd da imaju neku još polaznu osnovu verujući mi,
da sam blizak istini onoga što komentarišem iz informacije, napisao još između stalog da je predlog jedini bio, a to je i meni i moja veza rekla, a to je pokušajte da to pustite u javnost. Pustite u medije, u komentare i tako dalje. Na taj način ćete u stvari prejudicirati odluku koja će biti donata ili će je primeniti ili će neku drugu varijantu izmisliti i tako dalje. Naravno, do toga, koliko ja znam, nije došlo. Merkale su se desile 15. januara, a njene posljedice znamo dobro. Jasno. Merkale i Račak. Da. Zašto se takve stvari, sad to nije na vojnom... Samo da vam kažem, taj Račak je bio krucijalan za suđenja kao jedna od tačaka mnogima našima koji su u Hagu, koji u datom trenutku prestao više da bude predmet optužbe. Zašto se sa takvim informacijama onda nije smelo u javnost? Vi ste, pretpostavljeno, svaki izveštaj generalov, prvo vi dobijali ili služba svakako? Ne, on tada nije bio na... Da, ja tada nisam bio... Nije bio na toj funkciji. Na toj funkciji, ali... Bio je pomoćnik ministra. Ali svejedno znam da to nije direktno u nadležnosti vojske, naravno, nego drugih ministarstva, ministarstva za informisanje i tako dalje. Oni su mogli da izađu sa tim. Imali su dovoljno argumenta, ali zašto nisu? Pa, verovatno su oni imali neke svoje procene. Postojali su, general zna, toliko toga je potpisao, napisao, postojali su razmene informacija između struktura bezbednostnih obaveštajnih u zemlji, znači obaveštene uprave, uprave bezbednosti, znači vojske, pa onda državne bezbednosti, pa ne znam, u Ministarstvu inostranih poslova je postojala ova... SID. Služba za informacije i dokumentaciju i tako dalje. Prema tome, znači, u tim razmenom informacijama, ovo što je on rekao, a to je postojala mogućnost da se time posluži jedna druga državna institucija, znači, recimo, Ministarstvo inostranih poslova ili ne znam ko, drugi i tako dalje. Ali dobro, ja ne znam te detalje, ja znam ono što je iz Brisela otišlo i znam šta je nastalo kao posledica. Još jedna informacija koju ste vi prosledili je bila informacija o Luji Bljesku. O? O Luji i o Bljesku. Ne. O Luji da, o Bljesku ne. I moramo da vam kažem, Bljesak se desio 1. maja, ili tako, 95. godine. Znači, to je otprilike bilo negde 3,5 meseca posle mog dolaska. Ja još uvek nisam imao, tu i tamo sam neke informacije slao, ali priznajem da ja Bljesak... Da, evo da ja kažem, da sam direktno bio na čelu službe. Znači, mi smo imali informacije i za Bljesak i za Oluju. Za Bljesak smo imali informaciju koja je govorila o tome da se samo čeka neki incident da se dogodi, pa da oni izvrše napad na snage Srba u zapadnoj Slavoniji. I to se dogodio, onaj incident na autoputu kad su naši Srbi tamo napravili barikadu da se zaustavi saobraćaj na autoputu i to je Tuđman iskoristio kao povod da onda izvrši ono što smo vidjeli što se dogodilo u Bljesku. A za Oluju smo imali isto tačnu informaciju, tačno u sat smo znali kad će da se izvrši napad i to smo dostavili svima kome je trebalo. Neki su tome verovali, neki nisu. Što je interesantno, čak i za ovu 99. godinu, za agresiju NATO na našu zemlju, a neki ljudi uopšte u javnosti, pa i ako hoćete i u strukturama koje su bile nadležne da to prate i donose odluku, nekako su sa izvesnim nepoverenjem se odnosili prema takvim informacijama. S jedne strane, nisu verovali da može bez ikakvog suštinskog razloga krajem 20. veka u Evropi da izbije rat. Prosto nisu ljudi to mogli nekako da dovedu u vezu sa nekom zdravom logikom i tako dalje. Ali zdrave logike nije bilo ni na drugim mestima u svetu, pa se to dešavalo. A drugo, mnogi su mislili da se raznim tim političkim i diplomatskim merama može preduhitriti takva namera da se izvrši agresija na našu zemlju. Tako da smo mi u službi, pored svih muka koje smo imali da prikupimo informacije, imali određenu smislu
i obavezno da uverimo koje koga da to zaista predstoji. I hvala Bogu pa su nam poverovali nadležni svi oni koji trebalo da nam veruju, tako da je na vreme doneta odluka o proglašenju neposredne ratne opasnosti, o ratnom stanju, na vreme izvršena disperzija ljudstva i materijalno-tehničkih sredstava iz naših magacina, tako da smo rat taj 99. dočekali, mogli bismo reći da je svako se nalazio na planiranom mestu, na mestu gde je po našim planima trebalo da bude, bez ikakvog iznenađenja. Jasno, ja sam ovo pitala samo, eto, ajde da kažem, istine radi isticanja toga da je vojna obaveštajna služba svoj posao odradila kako treba u svakom smislu, da su jednostavno reakcije države zavisile i od nekih drugih faktora i da nisu imale veze sa tim da mi nismo imali informacije. Informacije očigledno jesmo imali. E sad, ko će kako postupiti, to su već, očigledno je bilo i stvar politike, verovatno i nekih kalkulacija, ali to nam sada nije tema. Evo da se dotaknemo vašeg susreta, vašeg upoznavanja koji će se pokazati presudnim za izbjegnutu agresiju od strane NATO-a 98. godine, vaš susret sa majorom Binelom. Binelom, kako se akcentuje, jel? Znači, rekao sam vam da sam negde do sredine avgusta praktično dostavio celokupin, kako bih rekao, ceo projekat pripremanja agresije. Oni su tada bili na godišnjim odmorima i tada postoje politički direktori u NATO. Oni nemaju pravo da donesu odluke, oni imaju pravo operativno da rade i da pripremaju odluke. Znači, tek posle 1. septembra je moguće bilo, oni idu na kolektivni godišnji odmor. To nije bila za mene relaksacija, naprotiv, ja sam, dok se oni odmarali, ovi su radili, ja sam, znači, praktično te planove, odnosno te taj projekat o agresiji praktično već negde u prvoj polovini augusta dostave. Ali istovremeno, negde u tom periodu, možda juli ili, ajde, ne sećam se sada, u stvari nije ni bitno, sam ja imao, ne, bilo je tako u julu mesecu, bila je vrlo aktuelna priprema takozvane kopnene operacije, odnosno kad se završi onaj deo... Vazdušna invazija, jel, jeste, napad, onda da se kopljenim snagama uđu u zemlju. Onda se postavljaju ultimatumi i namera je bila da okupiraju Jugoslaviju ili deo zemlje. U svakom slučaju Crna Gora nije dolazila u obzir jer Milo Đukanović već postigao određene sporazume sa njima i tako dalje. Znači oni su zaštitili praktično njega i njegovu funkciju i politiku i sve ostalo. I sada... kad je došlo do kopnene operacije, odnosno do pripreme, predsjedavao je šef vojnog komiteta NATO. Znači, to je na čelu, svaka država ima politički i vojni deo u NATO-u. Ovaj politički deo se zove Savet. Savet, da. A ovaj vojni deo, to su ljudi koji čine taj vojni komitet, svaka država ima svoju delegaciju različitog broja ljudi i oni rade na taj operativni plan vojne pripreme za agresiju. Ovi se zovu komitet političkih direktora, u stvari se zove ovi civili, civilne diplomate, a vojne se zove vojni komitet. Predsjedavao je Nemac u to vreme i naravno ne treba se iznenaditi činjenicom da je nemački general zagovarao je kopnenu operaciju, ali naravno vrlo, da kažem, agresivno iz razloga što je smatrao da će to poturiti praktično svima drugima, a Nemačka neće učestvovati iz razloga što je imala ustavnu zabranu, jel, posle Drugog svjetskog rata i tako dalje, i tako dalje. I tu je bila jedna sednica, druga sednica na kojoj je taj kontingent pravljen koliko treba i tako dalje, pa odakle ih dovesti te snage, pa da li to vazdušni desant, pa da li će to moći ubediti predsjednika Miloševića da to dođu kao neke snage posmatrači u okviru jedne rezolucije Saveta bezbednosti i tako dalje. Znači, kad ti uništi zemlju iz vazduha, onda ti dođu da ti budu neki koji će ti... Posmatrači i tako dalje. Ja sam, sticam okolnosti,
došao do neke studije iz jednog instituta iz Beograda, koji je u stvari, radi se o Kosovu, i koji je analizirao, u stvari pobio sve moguće tvrdnje od toga da je Kosovo nikad nije bilo srpsko, da je okupirano 1913. godine i tako dalje. To je istorijske činjenice, znate verovatno. I da mi jednostavno ne polažemo pravo na Kosovo. I onda imamo, znači nemamo pravo ni da ga branimo. Ja? I onda kad sam ja video da su tu sve nemački izvori koji govore sasvim suprotno, ja sam se odlučio da to isfotokopiram na jedno od 20 i nekoliko primeraka i uputim na adrese u Vojnom komitetu i političkom ovom komitetu političkih direktora za koje sam ja smatrao da su relevantni u tim odlukama. I oni su se, naravno, neki su znali među sobom da su dobili to, ali ja sam to poslao sa jednom, legalno, sa jednom, ne vizit kartom, nego jednom kao dopisnica, da im to dostavljam i sa potpunom legitimno ministar, savjetnik i dalje i tako dalje. I to su, kad su to dobili, rasprava je bila zakazana, francuski oficir, koji je bio blizak kao šef kabineta sa njihovim generalom, mu je rekao, znaš šta šefe, ovako, uslovno interpretiram, ima jedan interesantan dokument koji smo dobili od nekoga srpskog diplomate ovdje iz Brisela. Kaže, bilo bi dobro da to, a Francuska je a priori nije bila za učešće u agresiji. Jasno. I on je rekao, daj mi pogledaj to šta je i daj mi da ga pripremi. I ovaj se pripremio, to su radili još neki i tako dalje. I kad su došli na tu sednicu, počela je rasprava i tu se dolazilo do, prvo nije uopšte bilo više pitanje da li učestvovati sada samo model koji će primijeniti sa kopnenim snagama i drugo, koji je to kontingent. I onda je on počeo da zagovara neke velike brojeve. Nešto oko 70.000 se govorilo čak, vojnika. Da, onda su mu skočili za vrat i rekli su, hvatili ga za oči i kaže, a koliko Nemačka će da da? Pa kaže, Nemačka, pa šta sad imate Belgiju, Luksemburg, ove sitne zemlje? Kaže, pa Nemačka nema mogućnosti. Aha, kaže, ali mi ćemo ipak tražiti da se legalizuje učešće Nemačke i kaže i najbolje je da Nemačka da najveći broj snaga s obzirom da je i najveća zemlja u Europskoj uniji, a Amerika je rekla da ona samo od ozgo, iz vazduha, gubici nula. I kaže, a vi imate najbolje iskustvo sa Srbima još iz prethodna dva svjetska rata. Time je u stvari kopnena operacija zamrznuta i pokušaj je bio Blaira i Clarka da ubede Clintona da on odobri i tako dalje. Dva dana su kopnene snage, jel? Jeste. Sve do maja 99. godine. Jeste, Clinton nije pristao na to. Znači, ovdje ja sad pričam o pripremi još pre agresije, a ovo što je general rekao, to je u vreme kada je već agresija bila duboko krenula. Tako da do te kopnene operacije nije došlo. Zahvaljujući tome, između ostalog i zahvaljujući tome što ste uspeli malo da ih posvađate, jel? Da, da. Tada je nastao sukob u Vojnom komitetu do kraja. Što se dešava, ajde dakle dođemo do E sad, Binela kako? Da, sa Binelom. Vi ste zapravo znali, samo prosite. Sa Binelom je kontakt ostvaren sasvim slučajno. Ja sam saznao za ponašanje u Vojnom komitetu francuskog generala i to su bile moje opcije da pratim tačno od jednog, pitam drugog za drugog, kako se, na koji način diskutuje i tako dalje nekoj iz neke delegacije. Uvijek sam pravio listu koja ima pomeranje u odnosu na agresivnost ili brani, da kažem, su uslovno naše neke interese i tako dalje. I došao sam do toga da se Francuz zaista suprotstavljao tome i ja sam tražio da se vidim sa njim i on je prihvatio to i ja sam ga pozvao na ručak. Međutim, on je morao da ode službeno za Pariz, zadužio je šefa kabineta da se u njegovo vrijeme izvine i da nije ručak odbijen, nego iz razloga njegovog odsustva. I ovaj se javio telefonom i naravno
smo malo razgovarali, on se predstavio ko je, šta je i tako dalje i u jednom trenutku je rekao u tom restoranu, to je srpski restoran, on je rekao meni, kaže, tamo ima dobri ćevapi. Ja kažem, da, odakle vam to znanje? Kaže, pa ja sam bio u misiji Francuske u Umproforu u Bosni na Banja Lučkoj strani među Srbima. I to je za mene... Da vam već bio dovoljan signal da znate kako će razmišljati. Ja rekao, pa ajmo mi da ne menjamo datum. I on je pristao i došao i tako sam ga upoznao i onda sam imao još više nekoliko kontakata sa njim. Ali krucijalni kontakt je bio 1. oktobra kad sam ja jurišao na sve strane da dođem do dokumenata o agresiji, a datum sam znao. Vi ste tada znali da će biti, da. Znali ste, ali niste znali na što će se ići zapravo, na koje mete se ide i na koje ciljeve se ide? Ne, grupne mete se. Znao sam da će jednostavno u prvom talasu uništiti raketni sistem. Pa onda dalje po dubini PVO sistem, pa onda ima tamo, limitirani su određeni broj ciljeva, koja je komandna mesta, pa koja je jedinica i tako dalje. Ali ne i gde su one pozicionirane. Znači, taj dokument ja nisam znao, ali kad sam ja dostavio to u Beogradu, posle toga oni su jednostavno seli, uzeli kartu i vidjeli su, aha, ovo je ovde, ovo je ovde, ovo je ovde, pomeraj. I tako. Generale Krega, upravo to je. Vratit ću se ja posle jedno toliko zanimljivih stvari, ja bojim se da ova emisija... Da, vremena mi je već. Da, da, ali ćemo ubrzati situaciju, ubrzati priču, pa možda nekom drugom prilikom. Onog trenutka kada stižu izveštaji u Beograd, stižu izveštaji šta se dešava, kada se gađa, šta se gađa, kakvi su postupci dalje bili? Nešto su ovde, opet ću se ja držati knjige, ali kao po sistemu, ono, gde omrkne, tu nesvane zapravo, ili gde je omrknulo, tu nesvane. Pomeranje, apsolutno izmeštanje i protivvazdušne odbrane i svih sistema. Da, mi smo duže u toj krizi bili, da tako kažem, u stanju nekakve polupripravnosti, napetosti i svega toga. I ovo, kad su pristizali takvi podaci, to je bio dodatni signal za uzbunu, kako da kažem. Znači, sve te informacije koje stižu toku dana od izaslanika, elektronskog izviđanja, od trupnog izviđanja, kriptoanalize, na druge načine prikupljenih informacija, pravi se obrada za najviše državno i vojno rukovodstvo koje narednog jutra njih čeka kad dođu na posao. Prvo što pogledaju, verovatno, većina njih, to je upravo ta informacija obaveštajna koja pokazuje kakva je, da li preti ikakva opasnost za bezbednost i odbranu zemlje. I to smo mi radili vrlo intenzivno svo vreme i te 97. 8. 9. godine. I to je bio razlog zašto nismo doživjeli ono što i u knjizi tu stoji, a inače znamo, to strategijsko i operativno iznenađenje. Odnosno, znali smo kad će da krene ta njihova operacija, napada na našu zemlju. Bili smo na svojim mestima. To je jedno što nismo mogli da ih odvratimo od takve namere, iako je takvih pokušaja bilo, rekao bih, do poslednjeg dana. Znači, 22. je još, smo imali razgovore u generalštabu sa generalom nekim Andersonom koji je dolazio sa ovim Holbrukom, a Holbruk je bio kod predsjednika Miloševića i pokušavali smo da ih uverimo da nema potrebe za ikakvom upotrebom sile, da sve to što oni od nas optužuju, ne znam, da ne poštujemo onaj sporazum Holbruk-Milošević iz oktobra 1998. godine, da to nije tačno, da smo mi organizovana vojska, da mi naređenja koja prenesemo na jedinice, da se ona poštuju, izvršavaju i tako dalje. Da ne vršimo nikakvo etničko očišćenje i bilo šta drugo, što bi bio razlog za agresiju. Ali oni su stalno ponavljali, i oni i druge diplomate s kojima smo tih dana kontaktirali, kao u pitanju kredibilitet NATO pred 50-godišnjicu, obeležavanja 50-godišnjice postojanja te organizacije. I poslije smo videli svedočenja njihovih i u Hagu, i u javnih istupanja raznoraznih, da u stvari nikakav položaj Albanaca nije bio razlog za to što su oni pokrenuli te operacije, nego su htjeli da promene vlast u Beogradu, da dovedu neke druge koji će da sprovedu reforme koje su po njihovom mišljenju u njihovom interesu.
i koje su na kraju i bile sprovedene onako kako se bilo zamišljeno. Generale Milanović, u trenutku kad vi dobijate te informacije koje treba hitno proslediti u Beograd, imate opet pravo jednu špijunsku akciju kao iz filmova. Dakle, nositi, ako je su verovati autorima knjige, nositi spise u neobeleženoj torbi, doći do toga da možete da prosledite do mesta gde odakle ćete proslediti informacije u Beograd. Nakon toga dolazi do Binelovog hapšenja, on priznaje. Vi ste još neko vreme tu u Briselu, svašta je moglo i vama da se dogodi. Ono što je priča i što je uvek rizik ljudi koji se bave vašim poslom, a to ste i vi, čini mi se, rekli da je to vrlo često karta u jednom smeru. Postojale su realne šanse da se vi ne vratite od tuda. Da. Ja danas što više vreme odmiče, a naročito kako je počelo s ovom knjigom kojom se ja protivim da bude pisana, ali to je bilo njihovo pravo. Jednostavno, hteli su da pronađu među 20 obaveštajaca iz srpske istorije, da jednostavno identifikuju nekoga koji je bio je to sticaj okolnosti, najbolji ili ne znam šta, zato su knjigu tako nazvali. Ja na to nisam mogao uticati, oni ima dosta podataka koji su publikovani javno i tako dalje. Ali to što sam, bio sam svestan činjenice zaista da moguće da se živno vratim. Znači, strah koji sam imao jedini je bio da ne izvršim zadatak. Jer ja imam decu u Beogradu, dva studenta koji nisu hteli da, uprkos tome što su imali diplomatske pasoše, nisu hteli da budu sa mnom u Briselu. Ja sam ih pitao, rekli su ne, mi ne bežimo iz naše zemlje. Znači, proveli su, kao i svi drugi, vrlo kratko do duše u ovim podrumima, ali više toga nisu hteli. Nisu hteli da idu u selo, nisu hteli da idu u vikendicu, ne, delili su sudbinu svojih kolega. Time sam ponosan, odmah da vam kažem. Moja supruga u to vreme je bila u Beogradu sa njima, ja sam bio sam i razmišljao sam o svemu i išao sam glavom u zid i rekao sam ili ću uspeti ili me nema. Znači, apsolutno nisam imao izbora, verujte. Znači, nisam imao izbora. Varijante, odnosno mogućnosti su bile poprilično evidentne. Imao sam sreću da me mimo iđu. Raspravljali su 19. novembra, ja sam ostao mesec i nešto dana posle hapšenja Binela. Oni su očekivali, odnosno analizirali su, čak je išao francuski premijer u Hag da konsultuje Karlu Del Ponte da li da me hapse ili ne. A onda je zasedao belgijski parlament ceo dan, raspravljajući o tome šta će da rade sa mnom. I na kraju tu su bili, ali dobro, tu je pravna služba zaista te zemlje pokazala da ima kredibilitet i rekla je pa ne možemo ga hapsiti, ne možemo ga čak ni proterati, jer on nije belgijski integritet narušio, nije akreditovan pri Belgiji, on nije, Evropska unija nema mehanizam za proterivanje, a što se tiče dokumenta iz NATO, donet mu i u stan. I tu onda, šta je onda zaključak? Da sačekamo istragu u Briselu, u Parizu. Istraga je trajala 10 meseci u Parizu. Ovaj je čovjek, jadnik, zaista on je proveo, on je mučenik, njemu su svake noći dovodili homoseksualce u ćeliju. Znači, psihijatrijski lečio se. Oduzeli su mu čin, oduzeli su mu platu, oduzeli su mu odlikovanja, on je nosilac legije časti, on je perspektivni oficir. Znači, sve moguće su mu uradili što je moguće, što je moglo da se desi. Na kraju on je tu Golgotu izdržao, ali meni je u jednom trenutku zapretila opasnost da dođem u situaciju ubrzo da mi istekne diplomatski imunitet, da mi ne produže, da se zateknem na ulici bez bilo kakvog statusa, kao neka baraba koja se šunja negde po ulicama i tako dalje, i da me prepuste nekome ko bi me sasekao, jer u ambasadi našoj pre toga je ubijen konzul. Znači, nije ništa neuobičajeno. I onda je ambasador
naš tadašnji, on je pokojni, to je jedan strašan, vrsni diplomata, Čičanović, obavestio naravno ministarstvo inostranih poslova, ja sam obavestio generalštab i meni je onda rečeno pripremi se za evakuaciju. Znači, ja sam u decembru, 18. decembra, to je isto tako poprilično ovako čudna priča, ali ja sam 18. decembra napustio Brisel sa suprugom, avionom makedonske aviokompanije i preko Skoplja, Niša i došao Beograd na Svetog Nikolu živ. I zadatak sam izvršio. I zadatak je izvršen. I drugo još bitno je, a to je i kad je trebala da počne agresija u martu, mi smo dobili informaciju iz NATO-a da predstoji agresija sutra, 23. je informacija, kad je Solana posle uveče to potpisao, 24. nam je isto također rečeno negde posle podne da više nema promjena nikakvih, stvar je završena, očekujte bombe. I krenule su 24. u 20. časova. E sad, samo da zaokružim. Ali, čitavo vreme, ono što je krucijalno, što je bitno, naša vojska više nikad, znači, svi ciljevi koji su bili pokretni, nikad više tamo gde su zanoćili nisu osvanuli. Tako smo sačuvali armiju. Sad, upravo o tom čuvanju armije i nekako tako i da zaokružimo ovu priču, čitav taj vaš operativni obaveštajni rad kroz godine je doprinao... Da, proglasili su me persona non grata kad sam napustio Belgiju. U Belgiju. Znači, nepoželjna ličnost, da. Pa znate, malo ste ih posramili, malo ste ih puno posramili, rekla bih. Da, mislim da je to nešto što se ne oprašta. Ali evo, da zaokružimo priču našom vojskom i našom, onim kako se sve to odrazilo zapravo na našu vojsku i očuvanje ljudstva i opreme, naoružanja. Dakle, ono u čemu NATO zaista nije uspio, i to nije floskulo, i to sad stalno kada ponavljamo, ljudi kažu, pa dobro, ne, oni nisu uspili da unište one strateške ciljeve onako kako su planirali, 98. do toga nije ni došlo, ni 99. To što su se spremali za invaziju u kopnenu, pa su i od toga odustali, to je isto, recimo, možemo smatrati njihovim neuspehom ili prosto njihovim suočenjem sa tim šta će ih sačekati. Mi želimo tako da mislimo. I kada je sve prošlo, ajde sad, politika je jedno, vojnici su i vojska, zakletva države je drugo. Kako ste se osjećali na kraju svega? 99. Pobednički. Pobednički. Zato što su oni su priznali da su izgubili obavešteni rat od Jugoslavije. To je priznao Wesley Clark u memoarima i državni sekretar Trumpov za bezbednost rekao je Amerika izgubila obavešteni rat, a Clark je rekao da Jugoslavija ima obaveštenu službu među 10 najboljih u svetu. Ja sad izvolim. Da. Ja sam bio u tim nekim situacijama da, kako da kažem, prisustvujem događajima koji su označavali kraj rata. Mi smo naime od početka rata imali već neke inicijative u tom smislu da dođe do prekida oružanih akcija, da se nađe neko političko rešenje i tako dalje, na čemu smo stalno insistirali. Nama je Clark rekao, general Ojdanić, načelnik generalštaba tadašnji, ja smo bili, kada je telefonom on nazvao, razgovarao Ojdanić sa njima, ja sam, da kažem tako, pravio belešku, da nam je otvoreno rekao da će da nas razbiju za 3 do 4 dana, da neće ostati nijedan kamion, ne tenk ili, ne znam, artiljerijsko oruđe i tako dalje, nego nijedan kamion da neće da ostane čitav, da ta vojska više neće postojati, da će biti neka druga vojska, da će biti neki drugi komandanti, načelnici i tako dalje. To nam je on rekao nekoliko dana pre početka rata. Postoji taj dokument za beleška ta o tom razgovoru. A onda kad je to sve počelo, znači prvo što su vidjeli da ovo što je general Milanović izneo, da ti svi ciljevi nisu bili na svom... Mi smo stali i čekali ih da oni dođu. Pretno utvrđeno mesto. Znači, ni jedna kasarna, ni u jednoj kasarni nisu bili vojnici. Oni su prve noći pogodili na desetinu kasarni. Možete zamisliti koje bi žrtve bile da su vojnici ostali
u kasarnama, da su sačekali početak rata u kasarnama, a zahvaljujući našim informacijama, mi smo insistirali da ta disperzija krene i to je se dogodilo. Naravno, veliki, ogroman deo toga, pored naše službe, bila je i ova druga služba, naša služba bezbednosti, koja isto imala jake informacije. Tu su komandiri i komandanti na terenu koji su isto pratili situaciju i oni imaju svoje izviđačke i obaveštajne kapacitete i utvrđivali su koja opasnost preti i preduzimali su mere i na osnovu naređenja iz generalštaba, ali i na osnovu njihove inicijative koje su bile brojne da se spašava stanovništvo i to je ono što je general Lazarević često ističe, da je jedan od tih ciljeva bio da se spašava, da ne dođe do velikih gubitaka u ljudstvu i naravno i među civilima i građanima našim u širem smislu. E sad, kad je došlo do dogovora o prekidu rata, znači na osnovu onog dokumenta Ahtisar Černomirdin kod predsjednika Miloševića gdje sam ja pristuo, a poslije sam pristuo i tamo kod Kumanova u pregovorima o utvrđivanju vojno-tehničkog sporazuma. Pitali ste kako je bilo osjećanje poslije toga. Dvostruko. Sa jedne strane, naravno, svi smo želeli da je rat što prestane, da nema novih gubitaka i svega onoga što nam je pretilo, razaranje i tako dalje. A sa druge strane, znali smo da ti uslovi koji su bili na neki način nametnuti, pre svega oko povlačenja naših vojske i policije sa Kosova, da će da proizvede i pokretanje stanovništva i zločine brojne protiv tog našeg srpskog stanovništva koje je tamo ostalo, što se na kraju dogodilo, evo i do danas se događa. I to je ta druga strana, kako da kažem, te medalje osjećanja kada je rat završen. Ja ne znam, veliko vam hvala što ste bili gosti. Hvala vam. Hvala vama. Sad to Amerikanci, se ne znam je li to popularno da se kaže. Amerikanci kažu hvala vam na službi. Meni je to malo mnogo, malo nekako možda deguteka da koristimo njihove rečenice, ali beskreno vam hvala na svemu onome što ste, ja to govorim sada u svoje lično ime, sigurno sam u ime svih građana ove zemlje, barem svih koji su svesni onoga što se dešavalo i posla koji ste vi radili. Beskreno vam hvala što ste na strašnom mestu postojali. Eto. I nadam se da će buduće generacije samo teoretski učiti o tome. Hvala vam na pozivu. Interes građana jeste da sazna istinu, kad tada. Mi smo pokušali, zahvaljujući i vama i drugim medijima, da u jednom trenutku koji se stvorio i da obeležimo mnogo toga. Iza toga stoji dokumentacija, arhivi. Znači, onome kome se dozvoli da uđe u arhive, on će naći istorijsku istinu o tome, svedočenju, znači, i o događajima koji se desili i onoga što smo mi uradili. Ja bih na kraju rekao jednu uzrečicu koja vlada na ovim prostorima juga Srbije, Pirot, Niš, Leskovac, Vranje i tako dalje. Neće se brukam. Ne, vi se sasvim sigurno niste obrukali. Ja se nadam. A i sada to važi za naše pripadnike vojske. Hvala vam još jednom. Bila je čast i zadovoljstvo. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite uz Belami. Prijetno večer.